muškarac je bolja kombinacija, jer ona ume, a on može. Ali ja imam dodatak. More, kad ona ume, svako može. Naravno, nisam ni očekio da vi nemate dodatak. Ja sad ne znam da sam pokazivao prstom, ali... Pa nema veze, Baki, se slažeš ti? Ja se potpuno slažem. Kako beše, ja mogu, a on ume. Ti ne možeš, a ona ume. Ne znam, pobrkali smo, sve smo pobrkali. Ali nema Sve smo pobrkali. Ajmo sada Ceci neka na nešto odsvira. Da malo uživamo u muzici. Hoćeš da kažeš šta ili ćeš samo onako? Evo, pevaš. Samo ona. Da vidim. Da čujem. Za sto na tri noge, bez jednog čavla, sjede su pedo ponoć, da prizivaju duhove, da prizivaju duhove. Sklopile su svoje oči, ispružile bijele prste i šaputale njegovo ime. I šaputale njegovo ime. Pretvorilo hiljadu noći i dana, odgovora nije bilo, jer za ljubav treba ima dušu, jer za ljubav treba ima dušu. Ja moram da pitam nešto Bakija. Ajde. Umreću ako ga ne pitam. Baki, ja sam čuo neku priču o tebi i nekoj princezi. Pa da. Jednom prilikom, pre 45 godine, brat me je upoznao s jednom devojkom koja živi u Hamburgu i nisam ja znao ni koja je ona, šta je, niti je pisao na čelu čime se ona bavi i tako to. Bila je sasvim normalno obučena, normalno izgledala, ništa nisam ja vidio tu posebno neku priču. Ali ona potiče tamo iz neke loze, nešto, princeza, nemam pojma šta je. Uglavnom posjeduje lanac nekih radnjih, butika, firmi. U Manhattanu ima svoj apartman, vamo tamo, ludilo i tako to, fabriku tašnji. Ne znam, nije, uglavnom je Punišić, kako ja zovem da je u nekom mom žargonu. Međutim, upoznali smo se i ona je mene zaprosila i... Ona je tebe zaprosila? Da. Ona je bila starija? Pa starija je bila 4 godine od mene. Dobro, to nije puno. Da, i onda, kao šta, kako da ja nisam ni zahtevao da odem u Hamburg, nego su meni karijera tu, ja tu živim, tu radim, imam dete i tako to, da me to nije zanimalo. Niti mi nešto novac, nemoj da kažem da svima nam je potreban novac, svi želimo da imamo i normalno živimo, jer nam je to potrebno, bez novca nema ništa. Tako da, meni to ne prestaje, ja sam srećan i sa 100 dinara, 200, 300, ako imamo ekipu oko sebe i uvijek ću biti zadovoljan i srećan. Sitnice me jednostavno čine srećnim i to je to. Pa dobro, znaš šta ima i Western Union, može ono iz Hamburga da šalje to. Pa može, da. Međutim, ja sam otišao tamo, upoznao sam, vidio sam šta je, živo sam 3,5 mjeseca. Kad je došla situacija, ja sam je sve rekao. Ja nisam iz te priče, da mi nismo klasa, da jednostavno... Ja sam sasvim običan dečko, gradski momak sa ulice, sa Kaldrme, živim tu sam rođen i ja ne vidim sebe tamo gde si ti. Međutim, ona je rekla na sve to, mene ne zanima šta ti imaš, da li nemaš. Ti si meni tako zanimljiv, interesantan, ja hoću moj stol. I idemo da živimo tamo i tako to. Ako treba, doći ja da živim ovde sa tobom.
Rekao, ajde idem da upoznam roditelje tamo, ja otišao ono haos. Znači, kad sam došao tamo, kažem ti, bio sam 3,5 mjeseca, ali sve to nekako na početku bilo zanimljivo, interesantno, ali ono što sam ja rekao u samom startu, mi nismo klasa, ja ne živim taj život, nije to to. Samog dna, ja idem gore, odjednom sam ja neki kao, ne može to, to nije to. I onda kad je došlo vreme da ona meni kaže, baki, i to sve, pošto rođena sestra njene udata za ovog Italijana Anelija, Fiat i ta priča. Normalno, dete sam ja držao, bilo je dete tu, znači haos, totalna priča. Ima to na YouTube-u, se ukuca i naći će svi tu priču koju ima. Stvarno, ja sam to stvarno doživio crno na belo. Kad sam išao da mi šalje garantno pismo da odem kod nje i tako to odem u ambasadu, ta se čekao red. Ja sam dobio, ovako sam dobio vizu za 15 minuta. Konzul glavni me zvao, dođi vamo tamo, šta, kako, gde ideš, ko ti je ta devojka, šta, posjeduje ona, šta, kod koga ideš. Kad sam rekao, oni nisu verovali, kao, ajde. Ali kad je došlo u red da mi kaže, Baki, you know, kao, I'm class. You class? Okay. You class for you, I'm class for me. Baki svoj koferče, pravac Beograd. Ne vidim ja, znaš, ono... U svakom slučaju, ovo je dobar EPP. Jednostavno nisam Baki vidio... muškarčina. Alfa mužjak. Fino, sjajno. Dopada mi se, čuli smo ovdje na početku da je gošća, jedan gost je pronašao princa iz bajke, drugi je odbio princezu iz banke. I zato volim da kažem, ja pravim šalu pa kažem današnje devojke, jako mi se dopada, današnje devojke najčešće čekaju princa iz banke, a ne iz bajke, ali je divno što smo to čuli. Dve priče. Da, u ovom slučaju izbaviti. Ja nisam ni princ, nemam ni banku, ni mislim, ja sam psihijatar iz Srbije. Nije baš tako. Nije baš tako. Ne, nego bi to sve, kad pogledaš, i vi ste princ iz banke. Realno, svi, većina njih, ipak, znaš šta znači živjeti na visokoj nozi, mislim, ipak je to stvarno klasa. Mislim, to je ipak dvorac. A kaješ se možda malo sad? Ne, nikako. Kunevam se, nema šanse, jer ono što sam ja doživeo, iskreno ću reći, ona vozi auto, sedim u autu kod nje i kad bi mi neko rekao da sam plakao uz Željka Joksimovića pesmu, onu baladu neku njegovu, nisam ja plakao zbog Željka niti zbog nje. Nego sam ja 3,5 mjeseca bio ko tuta Bugarin, morao sam da vežem, razumeš, čutao sam, ja nisam znao engleski dobro, ni sad ga ne znam, ali sam morao s njom da se tučem, kidam, pazi, 3,5 mjeseca, ja znam nešto malo italijanski, ona me nazvala me Mix Man, zato što sestra udata za tog Italijana, ona je znala pola italijanski i više engleski, ajde, nemački zna. Jevreka je u pitanju, ona je Jevreka. Međutim, ja sam morao da se trudim, da trčim, i ono što nisam znao engleski, koristio sam italijanski. I onda me nazvala Mix Man, pola italijanski, pola engleski. I to je bilo trči vamo, trči namo, kako ću sad sedim, čitaj na brzinu. A reći nam kakve su princeze u krevetu? Kakve su ljubavnice princeze? Su ko ove naše žene ili su specijalno ne? Kad je došla u Beograd, pošto naš Čale, ovo mora da ističe, tako zanimljivo, znači neviđeno. Išli smo, ona je sad rezervisala kartu u Hayatu i sad dolazi kao meni, kao da me pokupiš na aerodromu, rekao nije problem, ja ovdje sve dođe ona mi u Hayat, 5 dana, zove me Čale preko puta živi. Kaže, alo bre, kaže, 10 dana. Rekao u Hayatu, pa šta radiš tamo, piške ti imate, ajde kući, nemate, kaže, 2-3 dana. Čale, pa tu sam sa princezom. Koja bre princeza, kaže? Znači da, to je haos, cijela moja porodica je znala za to. To je bilo u novinama, bilo baš naš. Sve ove priče bi mogle da idu u nedogledi. Mi bi mogli da trajimo i 3 sata. Ne moramo se vratiti na Aleksandru. Ali je samo važno, samo jednu rečenicu. Potvrđuje tezu na kojoj ja uvijek jašem, a to je da je komunikacija izuzetno važna stvar. Znači, pustite seks, pustite ljubav, emocije, bez razgovora, bez diskusije, bez priče. Nema, bez komunikacije te vrste. Tačno, moramo da se složimo, ovo je bila... Ja sam imao sličnu lepoticom u Brazilu koja je prelepa, ali ne znam jezik nikakav, ja ne znam portugalski, ne vredi ništa. Bez obzira koliko je zabavna ova emisija, i gledalci će se složiti sigurno da je komunikacija najbitnija da bi opstala jedna veza, razgovori, druženje, duhovno spajanje, pa telesno, naravno, usredio. Tako, Aleksandra? Ja znam da je to tako i kod tebe. Reci mi, Aleksandra, ti si držala, u stvari ti sada držiš školu orijentalnog? Školu orijentalnog plesa, da. Da li se ti još baviš?
Pa bavim se još uvijek, naravno, tek smo sada počeli ponovo. Ne školom? Molim? Da li ti, plešeš? da li recimo igraš ako te neko, nastup, da li ti mislim, plešeš? ako je Samo za nešto partnera. interesantno. Samo za pare, ne, osim Ako je nešto Za partnera, za interesantno. partnera, nemojte. Ne, to se zna za partnera. Za partnera 100% se zna. Baš biram gde ću da nastupam, nije mi bitan novac, ali baš držim neku cenu i ne bi